Dobar dan. Evo, javljamo se uživo iz Rudara, gde je blokiran put prema Kosovu, to jest prelaz Merdare. Evo, ovde su se okupili meštani, građani Kuršumlije i okoline, nezadovoljni zato što je blokiran ulaz kamiona i robe iz Srbije sa srpskim tablicama koji voze robu na Kosovu, a Kurti je dozvolio, u stvari njihova vlast na Kosovu, da samo mogu njihovi kamioni sa kosovskim tablicama da pređu Merdare i samo strana roba koja nije iz Srbije. Kako kažu naši meštani ovde, tu je dosta njih koji imaju svoje kamione, ljudi koji rade godinama. Ako ne mogu, kaže, oni i naša roba na Kosovu neće moći ni bilo koja roba da prođe na Kosovo. Inače, treba da znaju svi, verovatno Srbija to i ne zna, malo je bilo u medijima, da je pre 5 dana zabranjen saobraćaj za teretna vozila sa srpskim tablicama da pređu na teritoriju Kosova i Metohije. Inače, ovo je opština Kuršumlija ovde, Rudar je na nekih 11 km od Kuršumlije, od centra grada, a Merdare je odavde na nekih 15 km od Rudara. Kao što vidite, tu je i naša policija, naravno, da obezbedi da sve funkcioniše kako treba. Obavezno, evo vidite tamo autobusi, kamioni, sve su to nekih stranih tablica. Ima i rumunskih tablica, evo ovde rumunski, tamo vidimo sve su tablice Kosova i stranih kamiona koji voze stranu robu, a roba iz Srbije ne može da uđe na Kosovo. Kao što vidite, ovde je blokiran put, ovo je jedini prolaz, jedini put gde može da se prođe i centralne Srbije, u stvari iz pravca Niša, Kruševca i tako preko Merdara do Kosova. Već polako počinja se pravi kolona i sa jedne i sa druge strane. Kako kažu ovi meštani ovde, ovi mladi ljudi, ako ne može da se pomogne našim Srbima na Kosovu, neće moći niko sa Kosova, to jest Albanci, da prolaze ovde ovim putem. Gore je kolona velika, da ne idemo baš malo peške. Nekoliko kilometara već se formirala kamiona, kolona kamiona i autobus. Inače, automobili koji idu ovde prema našim selima, propuštaju se, naravno, sanitet i tako, to što je bitno, a inače kamioni i autobusi nemaju prolaz ovde. Svi su znali da će to da se desi, ali nema razumevanja. Evo vidite tamo kamioni, već se formira kolona.
Eto, šta rade političari? Jada narod nikad nije kriva, ali politika je uvek kriva. Koliko mora da traju ove tenzije? Godinama i godinama da bi političari ubirali političke poene. I jednostavno da ostaju na vlasti i opstaju zbog svojih pokvarenih ideja. Šire nacionalizam, šire mržnju među narodom, a evo kao što vidite opet narod ispašta, oni su negde u svojim udobnim foteljama i sa svih strana u celom regionu je isto. Kao što vidite već formira se kolona. Inače ovde je veoma frekventan saobraćaj. Svi što idu na Kosovu, ajde da ne kažem, 80% njih prolaze ovde ovim putem preko Merdara, Podujevo, Priština, pa dalje. Šta će? Ne treba niko da se ljuti. Ovo je i podrška Srbima na Kosovu koji su ugroženi. Evo kao što vidite, autobus se okreće i vraća se na Kosovo. Sada ćemo malo da prekinemo snimak, pa ćemo ponovo da se uključimo. Dok ne vidi Srbija šta se dešava ovde. U rudaru, na nekih 15 km od prelaza Merdare prema Kosovu.